Plan poslovna infrastruktura deo logističkog centra predstavio je Slaviša Tošić iz javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta. Izrada ovog dokumenta deo je programa podrške lokalnim samoupravama za planiranje i projektovanje koje finansira program EUPRO. Većnici su razmatrali i odluku o komunalnim taksama u delu takse za isticanje firme, odnosno firmarine. Iznos ove takse ostaje isti. Novina je mogućnost elektronskog podnošenja prijave. Većnici su razmatrali i odluku o boravišnoj taksi u skladu sa novim propisima u ugostiteljstvu. I drugi deo je sada je zakonodavac izričit bio da seoska domaćinstva i fizička lica koja pružaju smeštajne usluge plaćaju na drugi način, jer grad Pirot je kategorizovan u treću kategoriju turističkog mesta i samim tim propisan je iznos boravišne takse za ovu vrstu pružaoca ovih usluga. Tako da oni koji imaju do 30 ležajeva za izdavanje, odnosno do 20 kamp mesta, plaćat će 2000 dinara po jednom smeštajnom mestu ili kamp mestu kvartalno, znači po isteku kvartala do 5. u mesecu za prethodni kvartal. Dodaje da će porez na imovinu za narednu godinu ostati na nivou ovogodišnjeg. Programom korišćenja sredstava za zaštitu i unapređenje životne sredine grada Pirota za narednu godinu planirano je više od 2 miliona dinara. Uglavnom, znači, ta sredstva idu na uređenje novih zelenih površina, negde 500.000 dinara, zatim ide na ispitivanje podzemnih voda, buka, kvaliteta vazduha, to će ići prema domu za javno zdravlje, to je negde 400.000 dinara. E sad, 1.250.000 dinara ide za od tog iznosa negde 200.000 na čišćenje divljih deponija i kako u selu, tako i u gradu. Znači, negde 300.000 ide prema ravnjanju, čišćenju, uređenju deponije, odlaganja čvrstog građevinskog otpada. Vi znate da iznad Prisijanskog naselja, negde otprilike na 4. kilometru, to je ta određena lokacija, gde stalno se, znači, tu dovozi taj građevinski materijal i s vremena na vreme mi to ravnjamo i tu su potrebne ta sredstva. Oko 700.000 dinara planirano je za lokalni plan upravljanja otpadom, dodaje Krstić. Osim ovog, većnici su razmatrali i program korišćenja sredstava za unapređenje bezbednosti saobraćaja u Pirotu za narednu godinu. Za aktivnosti ovog programa biće izdvojeno oko 10 miliona dinara. Polovina ovih sredstava usmerena je na saobraćajnu infrastrukturu. Tu se već u samom programu taksativno rečeno za saobraćajnu signalizaciju, za tehnička sredstva usporavanja saobraćaja i tako dalje. Unapređenje saobraćajnog obrazovanja i vaspitanja isto je taksativno dato i tu se negde predviđaju oko 400.000 dinara. Zatim za preventivno promotivne aktivnosti procenat je 1.100.000 dinara. Unapređenje bezbednosti rizičnih kategorija u saobraćaju, za taj deo 400.000 dinara, i imamo za tehničko opremanje jedinica saobraćajne policije, gde se predviđena sredstva oko 2 miliona za nabavku tehničke opreme za njihovu neposrednu kontrolu, da li se radi tu o videonadzoru ili o njihovoj nekoj neophodnoj opremi, znači bit će utrošeno 2 miliona dinara. Krstić dodaje da za ove programe saglasnost treba da daju nadležna ministarstva. O ovim i ostalim temama konačnu reč daće odbornici na sednici lokalnog parlamenta koja je zakazana za petak u 10 sati. Odbornici će na ovoj sednici razmatrati i odluku o izvršenju budžeta za prvih 6 meseci, rebalansu ovogodišnjeg budžeta i odluci o budžetu za narednu godinu.